Bruce Lee rekao, bolje biti ratnik u vrtu nego vrtlar u ratu. Šta to znači? Pa znači kad ti je dobro, onda se pripremaš. Znači ja pričam sa dosta trenera, kako ti je dobro. Pa da li si razmišljao da sad neku edukaciju, uzmeš da unaprijediš znanje, neki novi rekvizit, neku reklamu staviš. Ne, ne, čekaj da krene posao loše, onda panika, na 50% akcije, godišnje, bum, bum. Znači kad je panika na najjače, onda krene brzo sad edukacije, brzo ovo, brzo. Ne možeš, znači kad je dobro, moraš se pripremati da budeš spreman kad situacija bude loša, kad bude ili posao slabi ili kad dođe neka prilika za nešto novo. Znači, to je jedna od najvećih grešaka. Kao, dobro je, uljuljaš se, sve fino i onda kad dođe problem, onda nisi spreman, a ne možeš naći rješenje u jednom danu. Znači, kad vam je dobro, morate dalje graditi stvari. Znači, ili idete gore ili idete dolje, nema stajanja na sredini.